A danas market koji nam je u odnosu na to kakve markete se sve Pa preživa, danas su još i super. bilo je gorih momenata. Pa kako nikije, bilo je sigurno dva do tri pada gorih nego i današnji. Kada si počinjao da radiš, to stvari zadržalo momentu. Novac. Dobro. Samo novac. Samo to mi je bio jedini motiv da počnem da se bavim ovime, bio sam lepo plaćen i to je bilo to. Da nije bilo novca, verovatno bi promenio struku u nešto gde bi imao normalnije radno vreme. A što se tiče radnog okruženja, tu već koliko ljudi, toliko ćudi. Bilo je tu mnogo ljudi koji nisu prijatni za uopšte sedeti pored njih, a ne raditi sa njima i provoditi toliko vremena zajedno. A znaš kad se dešavaju najveće greške? Kad misliš da si naučio, a u stvari nisi. Pa to ne ide tako brzo. Koliko je tebi trebalo? To stvarno ne ide. Pa ne mogu sad da se setim tačno vremenske odrednice, ali to ne, stvarno ne ide tako brzo da ti pomisliš. Kao što sam ti malo pre rekao, najveće greške se dešavaju kada misliš da znaš. I onda u stvari pogrešiš kao, ma ne, sve će biti okej, okay, znam taj facility, a u stvari si ga znao prošli put, a ovaj put je bio drugi lik nutur. Znaš koje, kada najviše se iznerviram na vozače? Kada se prave da hoće da rade taj dan Da. i traži da mu tražiš ture i ti mu tražiš jednu, drugu, treću, četvrtu, petu i već je popodne i on kaže, e, slušaj, ajde da ne radim danas, ako sam umoran, radit ću sutra. Dobro, druže, mogo si mi reći odmah na početku dana, ne želim da radim danas, umoran sam, ostavi me, ja ću da te ostavim. Znači, sedi, uopšte nije problem, samo nemoj da mi trošiš vreme bez potrebe. Voditeljka vam je trenutno malo rasejana, pa ću ja da napravim uvod za ovu emisiju. Dobrodošli u peto izdanje podcasta Dispečeri. Kako ti Vaša izgleda? voditeljka, molim te, predstavi se gledalci. Moje ime je Ivana. Ja sam Aleksandar Denić. Hvala Ivana što sam se samo pozvao kod tebe u emisiju. Nema za čemu. I drugi put ću. Kako si? Evo, dobro. Baš fino. Lep je dan danas. Malo smo prošetali do Novog Sada. Došli smo da vas obiđemo, da vidimo kako e, hvala ste. Hvala ti što ste došli, bez obzira što kasniš 2 sata, hvala ti puno što si se odazvao mu Kašnje pozivu. Neću da bude da si se sam pozvao, pozvala sam te ja. To je because... Davne 2022. To je because of the previous delivery. Otkud ti ove priče? Slučajno, kao i svi. Slučajno, poznanica je tražila nekoga da joj pomogne, ko zna engleski. I tako sam otišao kod nje na par dana, video, svidelo mi se i počeo da radim. Kad je to bilo? Pa bilo je davno pre, nekih 8 godina, na primjer. Pretpostavljam da u momentu kada si počeo da se baviš ovim poslom, da se nisu tražili iskusni dispečeri? Ne. Ne, nisu. Pogotovo što je ona tražila nekoga, mislim, iskusnih dispečera nije toliko ni bilo. Nije uopšte bilo toliko popularno kod nas baviti se ovim poslom. I onda je ona tražila nekoga koga će ona da nauči da joj faktički bude ispomoć. I 8 godina kasnije... Evo ti me imaš... ovde kod tebe. Da. I koliko sam uspela da ispratim na poziciji menadžerskoj. Tako je. Čestitam. Jeste, upravo sam doživio vrhunac svog posla, gostovanje kod tebe na podcastu, tako da sad mogu u penziju. Što realno nije ni tako loše. Reci mi, kada si počeo da radiš, šta je to što je bilo najteže da naučiš? Najteže? Da. Pa, ne mogu da kažem da mi je bilo šta bilo teško, nekako sam se stvarno uklopio u taj posao ili se posao uklopio u mene kako god, uglavnom nekako je stvarno sve kliknulo, odgovaralo mi je sve. Prosto od dinamike posla, jer nije bilo dosadno, uvek se nešto dešavalo, do te komunikacije sa vozačima, sa brokerima, sa ostalim kolegama i tako dalje. Mislim, taj deo otprilike mi ide lagano. Da sa ljudima razgovaram, da ostvarim neku konekciju i tako dalje. I otprilike sve je leglo na svoje mesto. Nisam stvarno ništa našao. Možda radno vreme mi je bilo najteže da se prilagodim, da sam u kancelariji do 11 sati. A reci mi, kada si počeo da radiš, sa koliko kamiona je firma tada poslovala? Sa 13-14 otprilike. A danas? Danas moja firma pa ima sve zajedno, cela, pošto firma se sastoji iz više kompanija manjih, sve ukupno ima oko 600 kamiona. Dobro. I šta misliš, koliko je bilo lakše onda početi ovaj posao u odnosu na danas? Pa bilo je jako lakše. Tada su uvek bila realna očekivanja, znaš kako, tada se znala ona sveta 2 bucks per mile i to je to, super smo, ako izguraš nedelju sa 2 bucks per mile sve je okej, okay, jel tako? I mislim, bilo je prosto, a onda su ovneri postali da budu sve zahtevniji, market je skakao, padao, više skokova, više padova koje smo svi doživjeli i došli smo do danas. A danas market koji nam je u odnosu na to kakve markete se sve preživa? Pa danas je još i super. Bilo je gorih momenata? Pa kako nije? 2018. Na 19. Da, korona. Bilo ih je. Bilo je sigurno 2 do 3 pada gorih nego ovih današnjih. A reci mi, kada su bili ti padovi,
Da li je odnos troškova bio kao što je danas? Ne, gorivo je bilo jeftinije. Gorivo je bilo jeftinije i vozači su bili plaćeni manje per mile, kompanijski vozači. Jer oni danas guraju do 0,70, a nekad su bili na 45-50. A šta je to što, kada si počinjao da radiš, to stvari zadržalo na ovom poslu? Novac. Dobro. Samo novac? Samo novac. To mi je bio jedini motiv da počnem da se bavim ovim, bio sam lepo plaćen. I to je bilo to, da nije bilo novca, verovatno bi promenio struku u nešto gde bi imao normalno radno vreme. A šta te danas zadržava? Pa to što sam se nekako navikao, sad ne mogu drugačije. Hardcore. Da. Da li je novac? Da li sad teramo na maks. Sad na maks, dobro. A šta je to što je bilo lepo ili neki lepi momenti koje si imao? Ne, osim novca, izvini da se vratim prethodno pitanje, osim novca stvarno, nekako kada nešto radiš i kada vidiš da si u nečemu dobar, onda imaš motiv da nastaviš da radiš, da budeš još bolji i da napreduješ i tako dalje. Znaš, i to nešto što te gura napred. Naravno da je novac svima prvi i osnovni motiv, jer prosto od toga živimo. Ali ima tu još drugih stvari koje čine ovaj posao zanimljiv. I to, kad smo se dotakli novca, ja često sad dobijam komentare, mislim, od kad su krenule obuke, da većina ljudi hoće da uđe u ovu priču zbog novca. A koliko misliš da je realno da neko ko tek sad ulazi u ovu industriju može brzinom kojom smo mi dolazili do određene svote novca da dođe do nas? Pa mislim da je teško zato što je konkurencija mnogo veća. Pogotovo evo danas kad već pričamo o lošem marketu i o tome, mnoge firme smanjuju broj vozača, smanjuju broj dispečera, neke firme se čak i gase koje su malo manje i tako dalje. I prosto previše ljudi u opticaju, previše ljudi je available da počne da radi odmah i ima dosta ljudi sa iskustvom. I onda je jako teško nekome bez iskustva da se progura kroz svu tu masu ljudi i da dođe do neke pozicije sa koje može da napreduje. A koliko, evo ti sad imaš 600 kamiona, koliko je nekome... Ne, ja nemam 600, naš H&D tracking u kom radim ima oko 350 kamiona, ostale... Prestani da mi reklamiraš firme u mom podcastu. Slučajno je bilo. Ali sjajna firma, stvarno. Nisu platili oglašavanje. Platit ćemo. Hoću uživo. Na poslovi, da platimo uživo. Neću. Imam fiskalnu kasu, nemoj da me... Aha. Plaćam račun, plati račun. Daćeš mi gotovinski za film. U kakve si to sve situacije upadao, a da nisu bile prijatne? Misliš u vezi radnog okruženja ili u vezi samog posla kao posla? Sam posao, radno okruženje. Pa u vezi samog posla kao posla sam se susretao sa stvarima za koje nikad nisam čuo, niko me nije pripremio, niti mi je iko skrenuo pažnju. Naprimjer, na takve stvari kada sam promašivao neke appointmente koji su bili striktni ili sa nekim vozačima koji su bili jako neprijatni ili za neke komoditije za koje nisam znao šta su, ili u stvari, mislim, znao sam šta su, znao sam da prevedem, samo što nisam znao šta se krije iza tog komoditija, razumeš, kao sa, ne znam, senom ili tako nečime. Bukvalno sam ono... Vozi. Sve sam naučio na teži način, da tako kažem, razumeš, sve sam učio na svojim greškama, baš kako ne bi trebalo. A što se tiče radnog okruženja, tu već. Koliko ljudi toliko čudi. Bilo je tu mnogo ljudi koji nisu prijatni za uopšte sedeti pored njih, a ne raditi sa njima i provoditi toliko vremena zajedno. A reci mi, koliko ti je danas bitno da budeš okružen ljudima sa kojima je prijatno sedeti? Pa to mi je možda i najbitnija stvar u radnom okruženju. I sad, pošto sam eto na toj poziciji na kojoj jesam, pa onda ja odlučujem o tome koga ćemo zaposliti, a koga nećemo, više se fokusiram na to da je osoba prijatna i da deluje, mislim, ne možeš nikad da znaš unapred na osnovu tog, ne znam, 30-minutnog razgovora ili razgovora od jednog sata da proceniš ko je kakav, ali se više fokusiramo na to da dovodimo ljude koji su tu, da ostanu sa nama, da budu tu duži vremenski period, da budu prijatni, da ne narušavaju neku atmosferu koju imamo. Mislim, bar mislim da imamo prijatnu atmosferu na poslu. To ćemo da vidimo. Saznaćemo. Dobro, a reci mi... Sad kad mi budu iskomentarisali kolege kao kakva atmosfera, bre... Pa ne znam, meni iskreno jedna od bitnijih stvari jeste to neko radno okruženje. Mislim da su ljudi mnogo efikasniji i da mnogo bolje rade. Pa jesu kad nisu pod pritiskom okoline ili kad nisu neraspoloženi ili tako dalje. Mislim, ipak provodimo u kancelariji stvarno mnogo vremena i što se kaže, usmerili smo jedni na drugi u tom prime time-u dela dana. Znaš, ipak je to, nije ono prva smena pa ono prođe do doručka pa još malo pa idemo kući, znaš. Nego bukvalno onaj glavni deo dana smo svi zajedno i provodimo toliko vremena zajedno da je stvarno teško funkcionisati kada s nekim nisi u dobrim odnosima.
A danas, koliko tvoja firma zapošljava ljude bez iskustva? Ne zapošljavamo nikoga bez iskustva trenutno. Koji je neki minimum koji tražite? 2 godine. 2 godine? I šta sad, neko ko sad završi neku obuku ili neko ko možda ima potencijala, nema šanse kod vas? Pa, nažalost, nema. A što? Pa, u firmama koje su tako malo veće, koje su kao korporacijski nastrojene, nema baš puno vremena, niti iko ima dovoljno vremena da se nekime bavi i da pokušava da od njega, da kažem, napravi dispečera dobrog. Znaš, više se traži gotov proizvod koji je spreman da odmah doprinese i da bude ubačen u sistem. Više se fokusiramo, kada novi ljudi dođu, više se fokusiramo na tome da im približimo naš način poslovanja, da ih upoznamo sa našim TMS programom, sa našim loadboardovima, sa našim kontaktima, akauntima koje imamo i to, i da ih prilagodimo našem načinu rada, da tako kažem. Mislim, nije naš način rada neki vanzemaljski, ali prosto svaka firma radi na neki svoj način i potrebno je neko uklapanje u novu sredinu. A što misliš, da li će u nekoj skorijoj budućnosti, možda kad se market sredi, biti prilike za neke ljude bez? Pa, znaš šta je potrebno da se desi? Nije potrebno da se market sredi, potrebno je da market opet bukne kao posle korone, da počnu nove firme da se otvaraju, da se tržište otvori sve više i više i da onda se potražnja za dispečerima bude veća. Htela sam da mi ispričaš da li je bilo tipa nekih stresnih situacija sa vozačima. Mislim, to uglavnom ljudima bude... Ali znaš šta, sad će da zvuči kao da je jedan govno, ali meni stvarno to ništa nije bilo stresno, znaš. Što stupati se vozač nikom ništa? Pa ne. Bilo je stresno kada je vozač, na primjer, zaglavio u bolnici ili tako nešto, ali to nije bilo stresno na taj način da se ja brinem kao šta ćemo sad. Znaš, meni je to bilo stresno u principu jer sam se brinuo za čoveka, znaš, da li je dobro ili nije, znaš, ili tako nešto. Jer nisam stvarno, stres na mene stvarno ne utiče uopšte na taj način, da, na primjer, kao, sad smo zaboli, bit ćemo 4 dana tamo. Brate, bit ćemo 4 dana tamo, to je to, mislim, šta da radimo sad, razumeš ono. Pokušaš da uradiš sve što možeš, što je do tebe, i sve što znaš i umeš da uradiš. Mislim, ono, nismo ni početnici, znaš, i onda otprilike znam šta mogu da uradim. I uradim sve što mogu, sve što je do mene, probam, zovem, cimam, pokušavam, ajde. Ti to pričaš iz ugla danas. Nemoguće je da ti je danas bilo isto kao pre 8 godina. Nije. Tad mi je bilo prvi put kad sam zakucao u Savani Đorđi. Pa to mene zanima mene danas, vidim ja da si formiran menadžer. Ne, mislim, znači, hoću da se vratim... Okej, da, bilo je stres. Znaš zašto mi je to bitno? Zato što ljudi koji ulaze u ovaj posao, novi ljudi, mislim, ovo je sve napravljeno zbog novih ljudi, prosto moraju da znaju gde... Ljudi su najefikasniji u momentu kada nauče da balansiraju sa stresom i da sklanjaju bitno od nebitnog. To im je glavni ključ. A znaš kada se dešavaju najveće greške? Na gluposti. Kad misliš da si naučio, a u stvari nisi. Da ti se dešavaju greške? Kako ne, pa svima se dešavaju. Znači ti nisi naučio? A? Nisam, pa vidi, dok god budem se bavio ovim poslom, naučit ću nešto novo svaki put kad se bude desilo. Nikad ne možeš da kažeš da si sve naučio, mislim, ko zna sve? Ne možeš. Ne postoji osoba koja zna sve. Ne možeš. Čak evo ti i ja sad sedimo, možda ti znaš nešto što ja ne znam, a ja znam nešto što ti ne znaš. Dobro, šta je to što bi voleo da si znao pre 8 godina, što bi ti danas znao? Pa voleo bi da sam znao da nije smak sveta ako zakucaš negdje. Znaš, i kad vozač krene da kuka kako nema pare ili nešto ovo, ono, razumeš da ne shvatam to kao smak sveta, jer prosto tako izvlačenje je bilo te nedelje, ono sljedeće nedelje će biti bolje i to je to. Ali kukaju vozači da nemaju pare kad su to... A vozači uvek kukaju. Vozači su u stanju da im napraviš nenormalan gros te nedelje i da u ponedeljak zovu i kažu, možda im pošalješ $100 advance. Ja mu kažem, brate, si realan, ono, šta si radio preko vikenda, evo te, ono, znaš, ko zna gdje je bio, da li u kockarnici, da li... Na nekim drugim mestima gdje se pare, na drugim mestima gdje se pare troše, mislim, ne znam kakve su im preferencije, ali ovaj, ali... A sa kojim flitom radi? Sa Drevenom. Samo sa Drevenom? Da. Tako nam je podeljen, znači naša kompanija, jedna od kompanija istog vlasnika, se bavi samo Drevenom. Kada pogledaš sebe danas u odnosu na to gdje si bio pre 8 godina, šta je to što bi voleo da promeniš, a da znaš da bi ti znatno olakšalo put danas? Pa, posavjetuo bih sebe da se još manje nerviram. I da još manje taj stres pokušavam da osjećam na sebi da to utiče na meni ili na neke moje odluke ili na raspoloženje posla. Taj deo bih sebe posavjetovao da uradim i verovatno bih preskočio zaposlenje u jednu ili dve kompanije. Kažeš, zaglavljivao si na poslu. Da. Koliko je ovaj posao uticao na tvoj privatan život? Jako mnogo, pogotovo na deo sa, da kažem, prijateljima ili druženjem ili nekim aktivnostima koje se dešavaju popodne, kada ljudi idu na roštilje, kada se ide na neke rođendane ili tako dalje, to se sve propuštaš
Znači, većinu ne stigneš da osim ako nije vikendom. I posavetovao bih sve dispečere koji planiraju time da se bave, koji idu na razne obuke ili tako dalje. Kod mene. Između ostalog. I ovaj, kako sve bih posavetovao da ako nisu spremni da se odreknu tog dela društvenog života ili tako dalje, da im je ovaj posao loš izbor. I vrlo je teško za ljude koji nisu ostvareni što se tiče porodice, da dođu uopšte u situaciju toga da steknu porodicu ili tako dalje, prosto jer su oni mogućeni poslom kojim se bave. Jer kad već dođemo u neke godine, mislim, ne ide tu niko u školu, pa svi kao imamo vremena, znaš, nego dosta ljudi radi prepodne u nekim normalnim satima, a ti radiš uskroz drugim i prosto, kada imaš nekoga, nemaš vremena da s njim provodiš vreme. A recimo na početku, kada si krenuo ovu priču, koliko si nosio posao u kući? Pa nosio sam mnogo. U početku sam stvarno nosio mnogo sa sobom, znaš, bukvalno sam razmišljao ono na putu do kući i kući ono pokušavam da gledam televizor ili nešto i razmišljam ja da li će mi se utovariti onaj lik tamo, znaš, posao sam ga na neki kasni work-in, nešto, nemam pojma. I baš me to mučilo u početku, znaš. Opet nije zbog strane grose ili bilo čega, ja se stvarno nisam brinuo oko tog dela, ja sam nekako od svog početka bavljen ovim poslom sa vozačima imao neku drugu vezu, neku vrstu, na prijateljskoj osnovi sam se više postavljao prema njima i više sam se brinuo zbog njih što sam nekoga poslao negde, a ne znam da li sam ga poslao, da li sam trebao, da li sam to uradio ovako ili onako, znaš. Da li sam nekoga naterao da vozi previše milja to veče, iako je možda umoran i već imao dosta milja te nedelje ili tako nešto. Više su me te stvari na toj ljudskoj bazi su me više poremećivale nego sve ovo ostalo što se tiče financija i tako dalje. A sad iz ove perspektive, ajde sad kad pričamo, poslao si vozača negde. Posle koliko vremena si mogao sam sa sobom da kažeš ok, sad već imam potrebno iskustvo i da znaš koja regija je dobra, prosto da uđeš malo u taj štos po pitanju posla, da kad uđeš kući da znaš ok, sve će biti u redu, da upoznaš facility gde šalješ vozača, da prosto da ti sve te stvari negde budu slagnute. Pa to ne ide tako brzo. Koliko je tebi trebalo? To stvarno ne ide. Pa ne mogu sad da se setim tačno vremenske odrednice, ali to ne, stvarno ne ide tako brzo da ti pomisliš. Kao što sam ti malo pre rekao, najveće greške se dešavaju kada misliš da znaš. I onda u stvari pogrešiš kao, ma ne, sve će biti okej, znam da je facility, a u stvari si ga znao prošli put, a ovaj put je bio drugi lik na turu. A šta misliš, koliko su se, da li su se greške više tolerisale ranije nego sada? Pa znaš kako, koliko god da su na lošem glasu, ovneri više opraštaju greške nego kompanijski vozači. Ne mislim na ovnere, mislim na firme. Evo ti sad... A na firme? Ti sad vodiš firmu. Koliko misliš... Pa mislim da nijedna firma ne... Izvini što sam te prekinuo. Mislim da nijedna firma ne gleda na greške previše strogo ili kao da je to život ili smrt situacija, osim ako se ne ponavljaju stalno. Znaš, mislim, kogod da napravi neku grešku, mislim da bilo ko sa menadžerske pozicije bi samo objasnio zašto ne treba da radi to što je uradio neki radnik, da mu objasni gde je u stvari greška i to je to, teramo dalje. Dobro, ali ti si meni malo pre rekao da vi zapošljavate isključivo iskusne dispečere. Tako je. E sad ti zaposliš dispečera koji je 2 godine... Pa, mislim, a šta smatraš greškom? Greškom smatram da... Ne znam, ti pošalje vozača, eto tako, u Arizonu, dakle nema da ga izvuče. Možda ga izvuče za 1 per mile. Pa dobro, ali iskusan dispečer će ga poslati u Arizonu za dovoljno novca da može da ga vrati za 1 per mile. Tako? Da li misliš da danas može da ga pošalje za dovoljno novca? Ne mislim. Da onda pričamo. Pa dobro, ali iskusan dispečer ga neće ni poslati u Arizonu, tako? Jer zna da ne može da ga pošalje za dovoljno novca da bi ga vratio za 1 per mile. Upravo o tome i pričamo, znaš, a sad ako pričamo o nekim drugim greškama, kao da nismo izračunali sate dovoljno dobro i da si mu dao 530 milja, a imao je sate za 470, pa je stao 100 milja pred facility, pa je odradio split, pa zakasnio 3 sata, to je onda greška koju si napravio jer si mislio da će stići, jer si mislio da biće brz utovar, pa će da ima dovoljno sati, ili tako nešto. E onda se razgovara sa radnicima, pa im se objasni, nemoj to raditi, znači drži se od toga sigurnog, ispravi ga, nađe mu tu day run ili nešto da ispravi sat, bilo šta. O tome ti pričam. Sad, znaš, ne znam o kojim greškama govorimo da bi mogao da ti kažem tačno šta... Generalno, svim tim nekim basic greškama pa koje eto, mogu naprimer, da se javim da ga pošalje, ne znam, u region koji u datom momentu nije dobar. Pa vidi, ja se držim toga da svaki dispečer treba da odgovara za svoje postupke. Nije problem, a hoćeš da ga pošalješ u New Mexico, idu u New Mexico, sve je okej. Okay. Samo na kraju nedelje kada izvučemo izveštaj, neka sve bude u redu. I to je to, može ga šalješ i na Mars.
A šta je po tebi bez onog tvog 4,7 per mile, molim te, znači budi realan. Šta je po tebi sad u ovom momentu, na ovom marketu, dobar gross, dobar rate per mile? Pa to je vrlo diskutabilno, znaš, to nemaš to generalno da kažeš evo ovo je dobar gross, ovo je dobar rate per mile, ovo je ovo, ovo je ono. Kao prvo, ta brojka od rate per mile ne govori puno toga. Šta ako si držao kamion na istu i plaćao si gorivo tri put skuplje nego ako si bio u Luizijani? I sad ti imaš 2,6, a u Luizijani ima 2,3. Ko je više zaradio? Ovo je u Luizijani. Pa znači ta brojka kao brojka ne znači apsolutno ništa, znaš. Opet, da li je bolje imati 2,2, a voziti duplo više milja, nego imati 2,7, a voziti duplo manje milja? Šta je bolje? Što ti mene pitaš ovdje, šta je bolje? Pa dobro, razgovaramo, mislim, nisam na ispitivanju, nego razgovaramo, pokušavamo da približimo ljudima što više stvari u dispečerskom poslu. Izvini, da završim. Znači, to je vrlo, vrlo diskutabilno. Znaš, pitanje je kako kompanija želi da radi, koji sistem je više odgovara, da li su to ovneri, da li su to kompanijski vozači koji hoće više milja, a ovneri vrlo lako pristaju na manje milja, a veći rate per mile, ili tako? Ja sam pričala baš u prošlom podcastu, Marko je bio, i komentarisali smo generalno koliko ljudi žele da se upute u ovu industriju. I ja sam se tu baš bila dotakla te teme da gross kao gross apsolutno nije pokazatelj da li je neko dobar ili loš. Prosto moraš da uzmeš i da izvučeš net profit. Tako znači je. Da izvučeš sve operativne troškove koje imaš i da onda vidiš gde si i šta si. A šta misliš koliko ljudi danas vodi računa o tome? I da li su ljudi dalje u tom smislu orijentisani da gledaju samo pare koje doprinesu, a da ne gledaju tu troškovnu stranu? Gledaju samo gross, tako je, ali tako im je rečeno da rade. Niko nije došao i rekao, ja ću sada jurim što veći gross. Nego neko ko je nadređen i tome nekome, gleda samo gross i gleda rate per mile. I na osnovu toga ocenjuje njegov rad, jel tako? Tako je. Pa znači da nije uopšte greška u dispečerima, nego u nadređenima, u menadžmentu, u bilo kome koje... Dobro, a nije do dispečera? Do radnika je da ispuni ono što se od njega zahteva, jel tako? Dobro, ali ti ako hoćeš sutra da napreduješ na funkciji na kojoj napreduješ, zar ne bi trebao da pokažeš malo veće interesovanje i malo veći out of the box kako bi mogao? Naravno da bi trebao. I trebalo bi da neko objasni, kada dobije takve zahteve, da objasni zašto ima da manji rate per mile. Da li si ti imao nekoga koje tebi to objašnjava? Ne. Nisam imao nikoga. Nažalost, kao što ti kažem, sve sam naučio na teži način. Dobro. Par puta sam na raznim sastancima, još dok nisam bio na toj poziciji na kojoj sam trenutno, pokušao da iznesem to neko svoje mišljenje u vezi toga i zašto je bolje raditi na neki drugi način ili prilagoditi se trenutnom marketu ili bilo šta. U principu nekada bi se samo preživelo, jer nekad je bilo stvarno teško i da se uopšte opstane, da se kamioni ne parkiraju. I onda smo vodili konstruktivne rasprave gdje sam došao do situacije da iznesem svoje mišljenje i gdje je neko mogao da zaključi da je moje mišljenje, ne mogu da kažem tačno, ali ispravno. Ajde. Pa dobro, danas kakav je market? Pa opet se dobijamo. Jel imaš možda neki okviran broj koliko firmi se zatvorilo do danas? Nemam. Nemam, čitao sam nešto, ali nije baš neki relevantni izvor, tako da ne znam koliko je verovati tome. E, ajde pošto imate i brokersku firmu, ok, odvojeni ste. Da li imate možda neka predviđanja kad će da nam krene malo bolje? Pred izbore. Znači sljedeća godina. Tako je. Drugi kvartal? Pa tamo negdje, da. Kraj drugog kvartala. Tu će malo da bukne, onda novi predsjednik, on će da malo veštački to podigne sve i to je to. Rešen problem. Ja imam i ovo na novo. A reci mi... I onda čekamo novi pad. Dobro, dve godine. Imamo dve godine da prodišemo. Dobro. Reci mi, koliko misliš da je bitan moment povezivanja sa vozačem? Pa jako je bitan, ali isto tako i mač sa dve oštrice. Znaš, jer kad se povežeš sa vozačem, onda on posle dve, tri loše ture, četvrtu već, pa kao mislio sam da smo drugari, a non stop mi daješ ovako ili onako, onda treba da mu objašnjavaš da u stvari nije do toga što ti njega gledaš drugačije ili što mu ti daješ lošije, nego prosto to je što je. Znaš, vozači, vrlo, vrlo mali broj vozača je u stanju da razume da ti svaku turu koju mu daješ smatraš da je najbolja. Osim nekih dana kada hoćeš samo da raščistiš bord, je li tako? Imala sam situaciju prošle nedelje, top nedelja.
Top. Jasno, jasno. I onda hoćeš da račistiš bord i onda je okej, okay, ajde, ajde, ajde da završimo. Ne. Ali u 99,9% slučajeva turu koju mu nudiš je u tom momentu najbolja. Imam vozača, nema ni 6 mjeseca autoriti. Možeš misliti šta. Baš to zanimljivo. Da. Nema 6 mjeseca autoriti, neće preko 40.000 da vozi i sa deadheadom minimum 2 per mile. Vraća se za Dallas. I zove mene u petak. Ne, u četvrtak. Mi se dogovaramo, treba da se vrati. Ja kažem, vidi. Direktno da ću da ti nađem za Dallas u petak, istovar, zaboravi. Eventualno subota, ako nema subota, ponedeljak. Ponedeljak ne dolazi u obzir, neće preko 40, neće ispod 2. Petak, 7 uveče po našem, zove on mene i ja kažem, nema ništa. A pritom on mi je, ne znam, Oklahoma, nešto, katastrofa. 7 uveče, petak. E, vidi, nema veze, neki delivery ponedeljak, može i ispod... Može i utorak. Druže, nema dve ture, od dve ture niko neće da radi sa tobom. I ono kao... Mene niko ne voli. Ne radi se o tome da te niko ne voli, nego nema. Pa znaš šta, nerazumen je bio. Onda ti je ranije rekao, ok, može i ponedeljak. Ja bi njega rešila u sredi. Rešila bi ga, da. Pa upravo to ti govorim, razumeš? Razumeš, ali ne. Oni se drže toga i onda lagano opada kriterijum. Doduše ima, stvarno, ima ono tvrdokornih koji sede 5 dana. Nema veze, sedi i neće da mrdne. Šta misliš, koliko im je to isplativo? Pa nije im isplativo, ali ja ih razumem. Mislim, stavi se u poziciju toga da tebi neko, sad nemaš posao i neko ti nudi posao, e, dođi kod mene da radiš kao dispečer za 600 dolara. Je li tako? Poćeš prihvatiti, šta? Naravno da ću prihvatiti. Stvarno? A onu ponudu ću odbila. Što biste vi, gospodine, rekli? Iskustvo. Aha. E, pa tako i on iskusan i neće da prosto čovjek smatra da mu se ne isplati da za te pare on nešto radi ili smatra da to nije dovoljno da bi on narušio odmor prosto. I to je to. Mislim, to možeš da poštuješ ili ne. I to je to. Znaš, kraj priča. Ali i to je okej. Nego da... Znaš kada najviše se iznerviram na vozača? Kada se prave da hoće da rade taj dan, i traži da mu tražiš ture i ti mu tražiš jednu, drugu, treću, četvrtu, petu i već je popodne i on kaže, e, slušaj, ajde da ne radim danas, ako sam umoran, radit ću sutra. Pa dobro, druže, mogo si mi reći odmah na početku dana, ne želim da radim danas, umoran sam, ostavi me, ja ću da te ostavim. Znači, sedi, uopšte nije problem, samo nemoj da mi trošiš vreme bez potrebe. Kada imaš teške vozače, mislim, ja sam videla i po mojim dispečerima, ali kada imaš teške vozače, šta je tvoj savet za dispečera koji, na primjer, ima 5 kamiona? Kada da radi tu tešku? Pa, znaš kako, postoji zlatno pravilo treća tura. Ponudiš mu jednu, drugu, treću, ako odbije sve tri, ide na dno i onda kada završiš sve ostale, vratiš se njemu. Jer vrlo često se desi situacija da takvi krenu da ti malo onako po mozgu i da onda sam sebi napraviš problem jer ti drugi čekaju. Pa upravo zbog toga postoji zlatno pravilo tri ture. Ali vam se dešava da vam kompanijski odbiju ture? Vrlo retko. Vrlo retko. Neki odbijaju, ali znaš kako, ne mogu da odbiju oni turu tek tako. Postoje vozači, na primjer, koji su, kada su primljeni bili, rekli da ne voze noću. Na primjer, ne vidim dobro, ne vozim noću i to je to. I ti mu onda ponudiš turu koju će morati da vozi noću, jer je miljaža tolika da bi mogao da stigne, morat će da vozi noću. I on ti kaže, izvini, ali ja stvarno ne vozim noću, ne vidim dobro, ja ne smem da se upustim u to. I ti kažeš, ok, kapiram, moja greška je i to je to. Nađi drugi kamion, radi šta možeš da ne otkažeš turu. Da se vratim na teške vozače, da dam savjet mlađim dispečerima ili početnicima ili kako koji god. Koji neće dobiti posao kod gospodina, jer on ima kriterijume. Hoće, koje ćemo mi dogovoriti, kriterijima, kako? Ja sam čak, na primjer, imao sam jednog vozača kojem sam objašnjavao zašto mu uvek tražim ture pred kraj radnog vremena. I onda sam mu rekao, ja stvarno tebi tražim 3 ture i kada ti nađem 3, ako ih odbiješ, ideš na kraj reda, što se kaže, pokrivam ostale vozače koji hoće da voze, da oni ne bi ispaštali zbog tebe. I onda kada završim sa svima, ja se tebi vratim. I onda sam ga zvao, na primjer, ujutru na početku dana, pozovem ga i ponudim mu 2 ture koje uopšte ne postoje. Znači, pozovem ga i kažem mu, tipa imam Ohio za, ne znam, Texas. Nadam se da on ne priča srpski. Pa možda i priča, nema veze. Dobro. I onda mu kažem, tipa imam Ohio za Texas, malo plaćam nešto teško, ovo ono, i on mi kaže neću. Ja ga pozovem posle 15 minuta sa drugom, isto nepostojećom turom. I onda zna da mu je treća, ako ne bude uzeo, ide na kraj reda.
I onda kada mu zapravo ponudim tu ruku imam, koju sam već bukovao, on kaže važi, važi, samo da ne ide na kraj reda. I to je to rešen problem. Reci mi, koliko misliš da je bitan odnos sa brokerima? Jako. Jako. I nisam, znam da mnogi ljudi u našem poslu su velike pristalice laganja, ali ja stvarno nisam. Ne lažeš? Pa ne, lažem. Naravno da lažem, svi lažu. Lažeš? Pa evo, lažem te već sat i po vremena. Ja u stvari nisam dispečer. Ovaj. A šta si ti? Čiji si ti? Ja vozim kamion. I ovaj, lažeš kada baš moraš da lažeš, znaš, kada si prinuđen da tako nešto uradiš. Ali, ti pa stiže za 15 minuta, ti znaš da će za 45. Da radi. Stvarno to izbjegavam da radim. Što? Pa zato što većina brokera s kojima radim, stvarno radimo već dugo godine sa njima. I slobodan sam da im kažem da ću da kasnim toliko i toliko. I šta, jedna od stvari kojima kupuješ brokere su stvari kada im kažeš, ok, vozač mi još ne deliveruje, nije istovaren. Nisam hteo da te zovem sat vremena pred zatvaranje šipera ili pred appointment. Zovem te 3-4 sata ranije. Ako želiš, traži drugi kamion, samo mi javi da znam da sam skinut s ture i to je to. Ako ne nađeš, ja šaljem moj kamion pa kad stigne. A ga poplatiš malo? Koga? Brokera. Ne. Ništa? Ne. O, pa dobro, dobri ste. Top 5 blacklist brokera. Ja sve brokere volim. Meni su svi brokeri kao moja deca. Da, i meni isto. Pogotovo oni iz, ne znam ni kako se zove, oni Indus iz Unilink ili kako se zovu. Znaš šta, naprimjer, zavisi s kim se uhvatiš u Landstaru. Oni su stvarno katastrofalni. Radite s njim? Ali ne, ali sam radio. Doduše, imali su ofis u Bosni i momci su bili čak korektni. Imali su još neki ofis... Kako korektni, kažu ti, ej, brate, mi smo to kupili pa ti preprodajemo ili kako misliš korektni? Ne, korektni su da baš ne lažu previše. Znaš, i da ne čekaš na red konfirmaciju sat i po vremena da bukuju turu ili tako nešto. Znaš. I imali su stvarno još jednu kancelariju u Kaliforniji, gde sam ja vozio njihov hazmat odatle iz Los Angelesa i to su zapravo bile njihove ture. Mislim, bila je određena žena agent Landstarov koji je koristio njihov MC broj ili šta god, nemam pojma, jer dosta kompanija su Landstar agenti samo i koriste njihov MC broj, a u stvari su zasebna kompanija. Da. I, ovaj, i ta žena je stvarno imala svoj freight, mislim, imala je svoje customere i ja sam vozio taj hazmat non stop s njima. I super sam sarađivao. Znaš, tako da ne mogu baš da kažem da je celokupna kompanija loša, ali ono većina, ono što ispliva ovaj, na DAT-u i tako dalje, su stvarno, mislim, ono, ne daj ti Bože. Tu je TQL, naravno. Što ono? Mislim, mi radimo sa TQL-om, mi smo sa njima. Ja radim ako moram. Stvarno? I to je to. Samo, znači, u slučaju nužde, ono što se kaže, ako baš moram, eto, tu je TQL onda. Inače, stvarno ih izbjegavam. Tu su, ja sad ne mogu da se setim pola tih, kako se zovu, Worldwide, jel da? Aha, jeste. Jeste, i oni su mi nešto ostali u lošem transportu. Molo mi isto, nije uopšte u dobrom mišljenju. Ne volim njihove appointmente, sve nešto noćno, jutarnje. Da, njihovi su malo zaznuti. E to, svi su nešto ono... Tipa danas pick up, sutra delivery, uveče. Ali najgori brokeri od svih. Znači, koja god kompanija da se tako bavi poslom, su oni koji ti pošalju red konfirmaciju bez adresa. I čekaju macro point i da zovu vozača i da se s njim ispričaju i da vide koji broj cipela nosi da bi mi poslali zapravo red konfirmaciju sa adresama i sa ono shipper name i receiver name. Ja, reci mi, jesi upadao u neke loše situacije sa brokerima? Pa jesam. Ja sam najviše sa lubenicama ili tako tim nekim stvarima. Znaš ono kad dođu u Walmart pa si zakasnio jer je na utvoru bio 48 sati pošto su ga ručno tovarili Amiši. I onda dođu u Walmart zakasnio i neće ga prime, ti čekaš 3 dana, lubenice se pretvore u kompot i onda vraćaš nazad sve, oni neće da plate i tako. A misliš da je to do brokera ili do vas? Pa do nas nije, mi smo bili na vreme, ali vozač nije potovaren na vreme. Možda je moja greška što ga nisam odmah povukao s lovda, ali onda bi izazvao verovatno druge... Ovaj... Dobro, ali javiš, tek smo sada loadovani, pomeri nam... Tako je, i oni kažu samo vozi, mi ćemo promeniti, sve će biti sređeno do tada, i onda ti kažu ok, oni čekaju samo tebe da dođeš sa crvenim tepihom da te istovare i naravno te istovare, ali tako? Znači, stavite u situaciju da biraš između dva zla i onda jebi ga, biraš koje... Pošto ste velika firma, imate, pretpostavljam, vozače sa svih krajeva sveta. Da. Sa kojim vozačima je najteže raditi? Sa našima. Što?
Pa zato što naši vozači na osnovu toga što smo iz iste zemlje misle da će da dobiju neki specijalan tretman, zbog toga je malo specifično i malo je teže s njima raditi. Doduše, mislim, među svim vozačima, pa i među našim, ima sjajnih vozača, sjajnih ličnosti, ljudima s kojima možeš da razgovaraš, koji su zanimljivi, pametni ili kakvi god. Mislim da ti bude prijatno da sa njima razgovaraš. I osim toga, izdvojio bih Somalice. Njima se samo dešava da nestanu. Da, njih nema, nestanu, niko ne zna gde je kamion, gde je freight, gde je bilo šta. Tu su claimovi, tu su freightri, ono, guard reportovi, tu su breakovi kada se vade na veru ili na nacionalnost, pa kažu ne, morao sam da klanjam i to je to. Znaš, ono, nemoj me zoveš uopšte. Iako imaš turu za njega, iako mora da krene da vozi, to je to, kraj priče. A reci mi, li ti se dešavalo da duži period radiš sa nekim vozačima da ne može da vam klikne energija? Pa jeste, da, dešavalo mi se. I kako bude rad sa takvim vozačima? Nije prijatno, ja, znaš. I onda pokušavaš da se ti prilagodiš tome pokušaš da mu se prilagodiš, znaš, ali nekad prosto nije moguće da se prilagodiš. I onda ajde da promenit ćemo dispečera, neko drugi će da preuzme, da vidimo kako funkcioniše s tim. Mi smo imali vozače koji su prošli kroz sve dispečere u kompaniji. Niko nije odgovarao. Niko. I onda smo na kraju samo rešili da mu se zahvalimo. Mislim, nemoguće je da 25-ora ljudi ti ne odgovara. Znaš, mislim, ono, možda je do tebe, zapitaj se malo, znaš. Da. Mislim, mi smo isto imali momente gde niko ne valja, svi ga mrze, niko njega ne razume, u stvari problem bude u njemu. Znaš, ali isto tako imaš i dispečere kojima nijedan vozač ne valja. Koliko ti se dugo zadrže takvi? Pa vidi, na sreću stvarno u našem ofisu svi ljudi su tu dugo vremena. Znači, niko nije tu bio nešto kratko. Imali smo par ljudi koji su došli, pa prosto se nismo uklopili i, mislim, napustili su firmu. Da li iz razloga što su sami želeli da napusti firmu ili što firma nije želela da nastavi da radi sa njima. Ali većina ljudi u našoj kompaniji je stvarno dugo godina to. Pa dobro, ofis vam gleda na... Na Dunav. Na Dunav, htjela sam da kažem, na Savu. Nije blizu ušća, ali nije na Savu. Sljedeća najava za obuke. A kaže ovako... Pusti mene da im kažem da ne mogu prije dve godine iskustva. Ubijem samopouzdanje odmah. Kada novi kolega dođe na posao motivisan i neiskvaren, a ti radiš tu već godinama i znaš dobro šta ga čeka. Sad, šta misliš, koliko su iskusni dispečeri sujetni? Jako puno. Pa svaki dispečer ima najbolju turu. Dobro, ja sam dispečerka generacija, ali nisam sujetna. Ja ne sumnjam da su tvoje ture najbolje. Potpuno sam ubeđen u to. I čak mislim da sam ti rekao neku turu dobru koju sam bukuo da bi mi ti rekla, ma nije to ništa, sad ću ti ja kažem. Tako je, sad ćeš ti da vidiš kako se to radi. Svi iskusni dispečeri imaju te neke svoje ture koje su bukovali i svači je uvek najbolje. Ne mislim za ture, mislim za sujetu. Šta misliš koliko su, na primjer, iskusni dispečeri spremni da podele neko svoje znanje, spremni da prosto uvedu nekog u posao? Pa ja bih voleo da su tu moje kolege, da ti oni odgovore na to pitanje, da ne bude da samo o sebi pričam dobro, jer je, mislim, nekad zvuči stvarno loše, ali ja stvarno pokušavam da sve što znam i sve što sam ikada naučio, što sam teško naučio i na teže načine, da stvarno podelim sa, ne mogu da kažem mlađim kolegama, nisu svi mlađi, ali sa neiskusnijim kolegama, da podelim sa njima, da prosto da im olakšam i da im omogućim da rade što bolje. Znaš, ali sam se susretao i sa dosta egoističnim kolegama koji ti na pitanje odgovaraju sa pa kako to ne znaš ili kako šta me to pitaš ili tako dalje. Ja kada sam otvorila profil, prvi neki, ajde malo ozbiljniji post je bio komentar, mislim mogu ga i naći, ti nisi normalna da tako nekome prenosiš sve na tacni, mi smo morali krv svoju fakultet da završimo, master, diplomski, ne znam nija šta, da bismo bili tu gde jesmo. Jeste, i sad nam je žao da napravimo sebi veću konkurenciju, da ljudi lako dođu do znanja u dispeču i da ih ima puno i da nam obore cenu, sve sam to čuo. Okej, ali ti kao neko ko je menadžer, da li je tebi stvarno, na primjer, ajde dispečeš, neću sad da se hvatam ni obuku, ni bilo čega, ali da li je taj dispečer tebi konkurencija ili će taj dispečer tebi da olakša posao? Pa nije mi konkurencija, jer svaki tim, znaš kako se kaže za lanac? Širiš se. Da je lanac jak koliko je jak najslabija karika. Tako je. Tako da ja želim da moj tim bude što bolji i što pripremljeniji i što spremniji da odgovorim na sve zadatke koje imamo i da sve teče
mislim, što gledaju što je moguće, je li tako? Tako je. I prosto, mislim, tu sam da im pomognem kada im pomoć treba. Tu sam da uskočim, da preuzmem konverzaciju sa brokerom, jer vidim da konverzacija ide u lošem smeru, pa se ja ubacim tu da budem što više politički korektan, da, što se kaže, malo pokušam da umanjim tenzije i tako dalje i tako dalje. Mislim, tu sam za njih da im pomognem kada mogu da im pomognem. Nekad prosto, mislim, ne može niko ništa da uradi, nije naš, nije to da li će sada radnik ili ja, da li će neko da nešto uradi, prosto ništa ne može da se uradi, to je to. Ali kada god mogu, pokušavam da im pomognem, da li savetom, da li kritikom. Zato što si ti dobra duša. Pa ja sam u biti da u stvari neiskorena osoba. A reci mi, šta misliš u ovom poslu, koje su jetniji, muškarci ili žene? Sujetniji. Pazi šta ćeš da sujetniji. Kažeš. Pazi šta ćeš da kažeš, da. Pa mislim da samo... Ovo uzim, učestvo i mi iskinje, vrati, ovo. Mislim da sami... Vodi računa šta ćeš da kažeš. Samo pitanje je diskriminacija, jer ako posmatramo uopšte ljude na bilo koje, za bilo koju podelu, izdvajamo jednu grupu iz druge. Ali, hoćeš da kažeš da... Ja hoću da kažem da ne možeš da... Mislim, šta, hoćeš da pričamo o rasama, koja rasa je najsujetnija? Ne, mislim na to, ali... Pa isto ti je rasa ili pol ili bilo šta. Da je bio onako... Sujetan, sa muškarcima ili sa ženama? Pa ja sam najsujetniji, tako da niko nije dostigao moj nivo. No, totalno mi je svejedno. Šalim se. Ne može da se generalizuje. Znači, prosto imaš mnogo sujetnih i muškaraca i žena. A imaš i nesujetnih i muškaraca i žena. Mislim, baš ne može da se generalizuje. Ja mogu da generalizujem. Ti slobodno. Ali ja ću da budem objektivna. Tvoj je kanal, ja neću da ću gasi kanal zbog mene, zato ću da ostanem politički korektan. Šta je to što bi ti, ne ove tvoje dve godine iskustva, ali šta je to što bi ti posavetovao ljudima koji žele da uđu u ovaj posao? Na šta da obrate pažnju, na šta da stave fokus? Pa neka obrate pažnju da kada dođu u neku kompaniju da ne dozvoljavaju baš da ih ljudi gaze, da ih ne isplaćuju koliko su se dogovorili da zarade, da se trude da ne ostaju prekovremeno koliko god je to moguće i da pokušavaju da stres smanje koliko god mogu i da budu svesni da za koliko novca rade da toliko truda i ovaj ulože. Ti se mene zajebavaš. Daj, ajde, ne radi to. Pa ja sam protiv svih ostalih firmi, zato. Osim ako ne dolazite u našu firmu, onda zavolite se. Ali oni ne primaju neiskuzne, tako da... Tako da, znači, to je to. Ajde, uzbiri se, ovo je stvarno ozbiljno biti. Tu ljudi zajedno. Morali smo malo da se našalimo, pa ne moramo da budem toliko dugo ozbiljno. Da. Čuj, nemojte da ostavite duže. Rmbači bre do 7 ujutru, ko te pita? Da, ako si kod njena. To nije isto. Ne, stvarno, preporučio bih svima da slušaju, da gledaju i da obraćaju pažnju na sve sitnice koliko god nešto bude delovalo da je nebitno, nije nebitno. Znači, svaka sitnica je bitna i svaki detalj koji možeš da čuješ ili da, znaš kad kažeš ono overheard, kad neko priča u okolini oko tebe, to su tako važne informacije za nove dispečere da bi stvarno trebalo da obrate pažnju. Da treba da se raspituju i da pitaju. Za sve što im nije jasno, uvek treba da pitaju. Ništa nije sramota ne znati, sramota je ne želiti da znaš. Znači, bukvalno treba sve da pitaju, šta god ih zanima, šta god je nejasno, uvek je bolje pitati nego pogrešiti. Nemojte učiti na teži način, učite na lakši način. Julska obuka se otvara u toku sledeće nedelje, tako da... Mogu ja. Možeš. Ne, možeš, imaš otvoren poziv da dođeš i da vidiš kako teče obuka kod mene. Pa ako ti se svidi način rada, možda naučiš nešto novo, a možda bude neki kandidat koji ti zapadne za oko. Pa eto, pošto smo i mi imali priliku da nas neko zaposli, da i ti zaposliš nekog sa obuke, što da ne. Zašto ne? Uvijek smo otvoreni kad tam. Kao što sam rekao... Kada pukne market. Ne. Znaš kako, imali smo mi par ljudi koje smo zaposlili sa manjim iskustvom nego što je bilo kriterijuma propisano, ali smo procenjali da je ta osoba došla spremna da uči i voljna da nauči. I kao što sam ti rekao na početku... To se primeti. Kao što sam ti rekao na početku, važniji nam je deo vezan za ljudske osobine ili za karakter nekoga nego za sve ostalo. Jer mislim, CV kao CV ti možeš da ispišeš šta god ti pade na pamet. Tako je. Jel' tako? Evo, realno, sad da ti ja pošaljem moj CV. Pa mi bi te vjerojatno odbili. Mi bi te vjerojatno odbili. Nema ko me ne bi prihvatio. Ti probaj. Reci cenu. Ne znam. Šta kaš? Nisam čuo.
Ništa, dogovorit ćemo se kasnije, taj part time. Ne mogu javno da pričamo sa mnom. Taj part time, 5000 eura, ovaj, dvokratni. Za vas šestoro, jel da? Transfer celog tima, part time, vas šestoro, 5000, tako? To smo se dobro. Važi. Što si bezobraz. Nikako bezobraz. Aleksandre, hvala ti puno što si bio moj gost. Hvala ti puno što si došao u Novi Sad i zakasnio 2 sata. I što si donio rakiju. Pozvaću te opet. Dopunit ću ti ovo što sam popio na uvijek. Molim te, znači, kuma donela, kuma odnela. Za sve vas koji se niste subscribe-ovali, subscribe-ujte se na naš YouTube kanal dispečeri.rs. Za sve vas koji ste u potrazi za poslom, profil poslovi.dispečeri.rs. Pomozite našoj stranici. Like, share, subscribe. Like, share, subscribe, neki posao tu da malo za neke neiskusne kolege. Hvala ti što si me pozvala. Želim da ti uputim poziv da dođeš kod nas, da razgovaramo još jednom. Kod nas u kancelariji možeš da razgovaraš i sa brokerima, pošto sam čuo neke dojave da ćeš možda da proširiš ovaj vrstu i tip stranice na brokere mislim također. Mislim da će do momenta dok ne izađe ovaj podcast već krenuti prve objave brokeri.rs. Eto, a htio sam It's da imam okay breaking news. It's okay not to be okay. It's okay to be different. Gde svi tu imali dispečer jer pare se moraju zaraditi. Ako neće pare dispečeru, dispečer će parama. E, uvertira za brokere. Koliko zarađujete kao brokere? Jel bolje? Ako budeš došla u kancelariju, vidjet ćeš na bordu sve brojke. Stvarno? Da. Kad mogu da dođem? Sljedeće nedelje. Sa kamerom? Sa kamerom dođi, snimat ćemo podcast kod nas, možeš da razgovaraš sa brokerima i ja ću ti dozvoliti da pogledaš njihov bord da im sve brojke pišu. Samo mi reci, je li im bolje nego nam? Nije. Nije? Stvarno? Tu je mrtva trka. Onda ništa. Ništa, to bi bilo to. Mi sad idemo da završimo našu rakijicu, da antibiotici bolje prorade. To je to. Što mi je ovo najgori deo? Razumiješ kad treba da krenemo? Meni skroz ok. Hvala tebi što si me pozvao. Da se ne lažemo sami. Ja samo došao. Znao sam da si kući danas, samo sam se pojavio. Pa prvo si počela da se žališ. Ali prvo si počela da se žališ, ja sam samo prihvatio. Pa ti bio pare! Ne, pitala si me šta me motiviše, evo te pare me motiviše, šta me motiviše drugo. Pa ne bi ni radio, da imam pare ne bi radio ništa, bolo dve dupe jebote. Realno, šta? Pa žene su bolje dispečeri, ali ona 3-4 dana kad su normalne u tokom. A mene moji vozači vole, mene moji vozači vole. Navučeš mi feminijski na vrat, druže, morat ću se seliti u Minhen kod kuma. Malo da skupiš noge. Kud ću da se više skupim jebote, već sam se zgrčio ovdje. Gurnula si mi ovo jastuče iza i sve jebote, pa nemam kud više. Uzbiljni. Reci mi, čekaj, stani sada, neozbiljan čovek. Ko? Ti! Kako? Šta sam uradio?